Pa ovako, znači došlo do rata tri vere, hrišćanstvo, islam i judaizam. To je što ono što sam pričao da će se desiti, što će prouzrokovati mnoge sukobe na Bliskom istoku, mnogo će žrtava biti, jer pričao sam da planeta Zemlja sprema svoje, krenula u svoje čišćenje, i sva ta negativna energija se sjatila na upravo mesto sazvežđa Rigel i sazvežđa Orion slučajno lovac, tako da neće biti tu ništa dobro i mnogo će žrtava otići, jer sve tri vere su nametnute od demona, i islam i hrišćanstvo i judaizam. I evo rat tri vere. Znači, dolazi do čišćenja. Koga napadaju? Napadaju čisto pravoslavlje, Rusiju. Budizam, ona nije nametnuta vera od strane demona u Kini. Oni su prosto imali tog svog, da kažemo, boga na zemlji Budu, koji se prosvetlio i koji je živeo oko 50.000 godina na planeti Zemlji, jer je bio Bog, i oni su samo slavili u njegovu čast, se izdvojili od pravoslavlja pre 6 i nešto hiljada godina, i posle potopa, ovog zadnjeg, kad su izgubili od Slavena u toj velikoj bitci pre 7.500 godina, i samo su poželjeli da poštuju tog svog najuzvišenijeg proroka koji ih je prosvetlio i koji im je dao mnoge blagodeti. To jest Buda. Ali doći će verovatno možda do sukoba oko Tajvana, jer đavo nema mira. Znači, energija kosmosa pozitivna je sve jača, to sve više iritira ne samo demone, to iritira sve obične ljude na planeti Zemlji koji su pod nižom frekvencijom. Pa smo primećujemo u gradovima sve veću nervozu, sve veću napetost, sve veće, što bi rekli, pre podne mrzi sebe, a popodne sve druge, jer ta negativna energija se gubi, a ostaje još prisutno u ljudima pod niskom frekvencijom, stiže viša frekvenca i onda ta se niska frekvenca ljulja, i tu narod postaje bukvalno izbezumljen, ostaje bez morala, ostaje, znači radi pogrešne stvari, znači bit će i silovanja i ubistva. Ali dolazi do buđenja kod slavenskih naroda. Pa smo videli, pričao sam ti isto, eto to sam pogodio kad sam ti rekao da što je pogodio i Zano što je govorio, isto veze s kosmosom. Eto, Izano ti je najbolje objasnio da je bitka na planeti za energiju i kako funkcioniše, da je sve energija kosmosa i da je borba za energiju zvezda. I upravo ti je rekao da Uran ulazi u Algo 8. jula i da od tad počinju nove promene. Šta se desilo? Desilo se da smo slučajno, ja ću uvek reći slučajno, naravno znate da je ironija, pa počeli su protesti protiv Rio Tinta i sprečili smo dolazak i kopanje Rio Tinta u Srbiji. I dalje se to pominje, ali verujte da su i te kako uveli strah u kost. Samo nastavite da se budite, nastavite, to je ono što sam ja pričao, ujedinjenje, buđenje. I onda zlo nema šta da traži. Zato što smo bili razjedinjeni, zato nas je zlo pojelo. I razdvojilo komšiju od komšije i razdvojilo Srbe od Hrvata, Srbe od Bošnjaka, evo sad kad je teško. Ko je otišao braći Bosancima da pomogu? Pa mi. Jesu otišli ti natovci? Taj Izetbegović i ovamo što proklamovi taj zapad u Bosni i svađu sa Republikom Srpskom. Pa su im oni došli u pomoć? Ili mi Srbi? I zato kažem, ta energija ujedinjenja i svako ko bude disao po to pozitivnom frekvencom,
će da se budi, da dobija blagodeti od Boga i štit od Boga. Jer rekao sam ti da 2027. stiže vojska anđela, ulazimo u sađuđe Feniksa, Arhangel Mihajlo stiže na Balkan i bit će jako gadno za islam, za Albance, za sve te, za zapadnu Evropu. Zašto su baš slučajno islamska sela pogođena u Bosni? Zato što narod mora da shvati da su vere, znači nebitno samo islam, hrišćanstvo, judaizam, katolici, znači Oprosti, vere, kog datuma si rekao 2027. Bože generalno, zdravlja, s početka ja i ti radimo 2027. intervju 2027. Ti kod mene, ovako, pored mene, radimo intervju zajedno. S početka 2027. jel? Tako bi trebalo, aha. Stiže, ulazimo u sažeđe Feniksa, i stižu, vojska anđela stiže na planetu Zemlju. Ko će se tu naći kao žrtveno jagnje? Pretpostavljam da znaš odgovor, to su Albanci. Zato nemojte biti negativno raspoloženi da je Kosovo. Kosovo je fizički izgubljeno, samo fizički izgubljeno. To je zato što je narod, to je čist dokaz koliko je narod izgubio veru u Boga. Znači, Arhangel Mihajlo neće dozvoliti da njegov rod pati. Tako da znate da će Kosovo biti ponovo pravoslavno. A oni će samo biti žrtva. Žrtva zato što ih iskoristila ta, demoni su ih iskoristili, kao što su iskoristili Hrvate, kao što su iskoristili Islam, kao što su iskoristili Slovence, kao što su Hitlera iskoristili, Hitler im je bio žrtva. Šta onda pričamo za Kosovo? Evo profa zna da je Hitler isto bio pijun samo te duboke države ili masonerije. Pa kako je prošlo? Znači, kad su njega iskoristili za igru i Staljina, je Čerčila, šta da pričamo dalje. E sad, Bato, tebe sigurno kopka, gde će izbiti ratovi? Pa, kažem, bit će rata tri verena, znači tu su uključeni i Turci, i Kurdi, i Iran, i Liban, i Jemen, i možda čak i Saudijska Arabija to pukne. Možda pukne i po Dubaju. Možda pukne i po sve rat, ta tri vere na Bliskom istoku. Znači, Aždaja se pojavila i uskoro će se čuti šesta anđelska truba na nebu. Tada ćemo ja i ti raditi intervju, obavezno. Jer šesta truba kad se čuje kosmička, to će biti poslednji poziv anđela da se srpski narod, slavenski, znači srpsko-slavenski narod, znači Hrvati, Slovenci, Makedonci, Rumuni, Bošnjaci, da se vrate kućama. Nemojte sutra da bude i oj pobi nas, ovi koji ostanu na zapadu. Znači, očekuj svašta. Ako te zanima, da sad ne detaljišemo, bit će bombi ovde i onde. Znači, mislim da, pošto kažem, znači, đavo se više ne krije. Znači, vi vidite da predsjednik Izraela ode i pobije 2000 ljudi kao dobar dan. Šta vam je to? Pa demon. Znači, demon je željan moći, on zna da dolazi ta frekvenca, on želi da iz, oni žele da iz da iscrpe narodima resurse i da naprave što veći rovaš i da odu sa planete Zemlje. Oni žele da postave režim Boga. Kao što sam gledao kod Bata Profe intervju, gde je Profa rekao, ljudi javljaju da ćemo do 2030. imati lekove za sve bolesti, jer će u nama ugraditi robotići. E, to je najveća kazna koju ljudska rasa, a ljudska, verujem da će 50% populacije pohrliti, jer će reći da leči rak. I one će stvarno ti nanoroboti lečiti rak. Ali kako se zvala demonska vojska u prošlosti? Time ćemo zvanično zapečatiti opstanak demona na planeti Zemlji. Oni to hoće. Jer njima treba besmrtnost, njima treba ta energija, kao što smo se mi borili da preživimo noć svaroga, tako se oni bore da ostanu u danu svaroga, u ljudima, a za to im trebaju nanoroboti koje planiraju da implantiraju u nas.
A pošto je đavo uvek slatkorečiv, on će vam reći kako. Naravno da će vam lečiti bolesti, pa njima trebaju telo. Kako će živeti po čovek po 200 godina. Ali gledali ste film Digitalni anđeo, gledali ste, znači, to čipovanje i to što se... Probali su sa vakcinama, naravno. Neko je prošao, neko nije. Mnoga tela nisu izdržala, pa su milioni ljudi umrli od srčanih bolesti. Evo, Amerika će vjerojatno i Kina zaratiti oko Tajvana. Rusi će se, nadam se, ubrzo pomiriti sa Ukrajinom i bojim se za Zapad da će se ujediniti Slaveni i da će upravo ti Rusi i Ukrajinci zajedno pohrliti ka Frankfurtu i sve do Lisabona. To jest prosto da vrate samo svoje zemlje. Mi samo vraćamo svoje. Slaveni nikad nisu bili osvajači. Oni su samo vraćali svoje teritorije. Za razliku od demonskih, to jest germanskih plemena. Danas, današnja Nemačka, Holandija, Belgija, Ujedinjeno Kraljevstvo, Rimljani i ostalo. Pisao Zna si? odlično Rim i Papa da smo mi osnovali, da smo mi osnovali Rim, Srbi. I zvala se Ruma. Jesi znao Ne. to? Mi smo osnovali Rim. Tračani. Pa ne mreze oni nas, brate, za džabe. Oni su se nakrali tih svetih knjiga i oni znaju istinu. Zato nas oni progone. Teo si nešto, Bata, da pitaš? Kada si rekao Rusi će se uskoro pomiriti sa Ukrajincima i ubrzo će ti Slaveni pohrliti ka Frankfurtu. Generalno mislim ka zapadu. Pa to. Sada imamo to da se Poljska naoružava i mobiliše vojsku i sprema se za ozbiljan rat protiv Misliš Rusni? pa da protiv Rusije. Da. Da li misliš da, mislim, kako bi će se Rusi pomiriti sa Ukrajincima? Onda bi se trebali miriti s Poljacima. Pa pazi, tači. Ali nešto, verujem da će nešto da se desi. Ta kosmička energija koja dolazi, nešto će da se desi, nešto će da se preokrene. Ja verujem u to. Ti znaš da sam ja pogađao te stvari. Možda da se napravi podela između tog poljskog i ukrajinskog stanovništva, ovi koji su Možda prozapadni i prosto dođe do proistočni. primirja iznenadnog svate dva i dva i ko zna, možda za nekih godinu, dve dođe do apsolutnog primirja. Mnogo će žrtava biti, slažem se. Nisam ja rekao da će Srbi, Ukrajinci, Rusi i Ukrajinci krenuti za mesec dana. Ali ne bi me čudilo za godinu dve da ti isti Rusi i Ukrajinci krenu na zapad zajedno. Na. Mobilizacija je totalna, da, slažem se. Zato što je Ukrajina, tu su plejade. Znači, odatle se spusta svetlost kosmosa na Dečane. To jest, na pupčanu vrpcu i Kosovo i srčanu čakru Dečane, to jest Srbiju. I oni moraju da spreče dolazak odatle nam dolazi frekvenca sa viša frekvenca iz kosmosa. Pa zašta prave harp? Za vremensku prognozu? Nije. E to ono što ja ljudima pričam, nije harp. Harp služi da spreči, da upija tu frekvencu iz kosmosa. I da hrani demonsku energiju. Oni su sve napravili da probaju da opstanu. Jer demon nikad neće da prihvati Boga, jer oni imaju neznanje. Oni žele da prevaziđu Boga, da oni budu Bogovi. I oni nikad neće sada se slože s tim kad bi sad ti demonu rekao, ma nećeš da preživeš 110, 2110. godinu, nema šans. E, on će uvek da se koprca. Pa ne daj Bože, mislim, ko čoveka da oboli od raka, on će uvek da gleda, neće, ne, idem da umrem i šta. Tako, rak vam je neka vrsta demona u čoveku. Jer što ste više pod negativnom energijom, što vam je telo više pod negativnom energijom, što se više hranite, kažem, opet unos negativne energije, to ćete više umreti od raka. 90% ljudi danas umire od raka, jer se kad saznaju, dobiju nagli porast negativne energije u sebi. Šta se dešava sa rakom? Rast. Razmnožava se.
kroz telo, kao demon. Neće demon u svetlog ratnik. A Raki jeste demonska energija. Posledica stresa, posledica zračenja, posledica zagađene hrane, posledica zagađenog vazduha, pa ne dobija se rak, što bi rekli naši Srbi od masnih kolača. Moj deda jede kajmak ceo život, pa evo ga, 85 godina. A pomamo medicina vam naravno prodaje stvari kako ne treba biti kafu, kako ne treba jesti kajmak, kako povišen holesterol je štetan, pa ovo po ono. A čovek kad živi u prirodi, to jest pri Bogu, kad se kreće, kad se pristojno hrani, nema zime. Ali pošto smo mi se 80% stanovništva nabili u gradove, nama smeta i automobili. Tako da, znači, to što će Rusi i Ukrajinci da zarate, zato kažem, znači, ta kosmička svetlost ide od severnog pola, gde je bila Darija, to je prva čakra, ide na Tunguziju, to je Tesla, 8. jula aktivira se pinala žlezda. Krenulo je buđenje Slovena, vidio si buđenje naroda generalno protiv sistema, pa si vidio Allahu Ekber u Londonu, pa si vidio proteste poljoprivredne u Francuskoj. Sve je slučajno u ta dva meseca. Tako. Pa Srbi protiv Rio Tinta, pa Bosanci, pa i da ne pričam dalje. Ta sila prelazi kroz od Tunguzije, preko Pečarske larve, preko Kijeva. Tu su plejade, tu su nova rađanja, odatle stižu rađanja nove svetle dece na planetu Zemlju. Te dece koje dolaze sa višom frekvencom na planetu Zemlju. Što oni mora da spreče? Po svaku cenu. Eto, zato kažem, meni ne treba geopolitika kad čovjek poznaje kosmos. I onda, aha, bitka za energiju. Aha, demonima treba energija da bi preživeli, jer im slabija energija zore, ova tamna energija na planeti Zemlji, pod koju su još uvek ljudi, jer su nas oni nahuškali na to. Jer idemo prosto. Mi Balkanci smo se uvek nalazili na tom putu između istoka i zapada. Važna trasa. I kako uništiti taj najstariji narod, nas i Ruse, pa i Rimljani, i Englezi, i Nemci, i svima smo stajali na putu, tom putu nafte, tom putu svile, i kako uništiti jedan narod, uništiti im istoriju, tokom ratova, spaliti spise i pokupiti njihovu decu iz razorene zemlje i podučavati u njihovim zemljama. Pa proko da se to dešava. Prosto i jednostavno. I onda, kad naša deca odu tamo, onda uče njihovu istoriju i njihova pravila i otuđuješ sa svoje domovine. I eto zašto nam se dešava ono kad kaže kako bre Radomir, kako nije Isus Hrist? A toliko, jel radi internet, jel se čujem? Čuje se, čuje se. E, dobro, dobro, znaš, ume da pukne veza pa se zaledi slika. A toliko dokaza o Radomiru, o jadnom Isusu Hristu, mislim o Radomiru koji je toliko, znači demoni su nam napravili da bude najokaljaniji čovjek. Znači, toliko stvari u Bibliji gde je izgovorio ja sam samo poslat izgubljenim ovcama doma Izraeljevog. Tamo bio je centar demonarije. Druga stvar, rođen na tri zvezde na Balkanu, kršten na Balkanu. Krstitelj mu Jovan Krstitelj, učenici mu Toma, Luka, Mateja, sve srpska imena. Devojka mu se zvala, žena mu se zvala Magdalena, što mu se žena nije zvala Marihuana, što bi ja sam lupio kod Marija. Što, zašto je kad je umirao Radomir izgovorio Ilija, o to ti znaš. Ako ne znaš toliko o Radomiru, znaš sigurno da je na samrti izgovorio Ilija, Ilija, zašto si me ostavio? Je znaš za to? Znam, da. Pa čekaj, što nije prizvao nekog Huseina, bre. Ako je bio Jevrejn, ako je bio Isus. Što je prizvao svetog Iliju pravoslavnog Boga? Tad nije postojalo hrišćanstvo, o čemu mi pričamo. Hrišćanstvo je postojalo od Isusa, nastalo na simbolu Isusa Hrista. A on pozvao Iliju, kaže, Ilija, zašto si me napustio?
Znači, pozvao pravoslavnog Boga. Pa kako onda hrišćanstvo, pravoslavlje sa Isu, ima veze sa hrišćanstvom Isusom Hristom? Kako onda Isus Hrist? Evo, danas isto pričao sam na svojim videima, na svom kanalu. Jadni bosanci. Da niko se nije, mislim, ja bi te odže sve navešao. Zašto? Zato što su najveći krivci uz naše popove, zašto nam je vera zatrovana. Nego moramo mi mladi istoričari da vraćamo i da nosimo breme raznih pljuvačina. A taj ođa odlično zna da je Tvrtko Kotromanić bio bosanski kralj. Nije bio Suljo. Odlično znaju da su im dedovi pravoslavci, ti popovi. Oni imaju u manastirima, u tim džamijama to, te korene, to stablo. Znaju ko je beli orao i ostalo. Znaju odlično da se tim Sulja i muslim, svakoj muslimanskoj braći. Ja kažem braći, jer nisu oni krivi što ne znaju. Ja bosance, moj narod, moja braća. Zato se ovako i busam, da me boli uvod. Znaš kako bi pričao sad je ovo. Ima lepo da sam se očevi zvali Rastimir, Radoslav, Svetomir, Milomir. Bosanski kraj, jeste, kad je bio car Lazar, kad ste ratovali na Kosovu, zvao se Tvrtko. I živo je u Visokom. Znači, kako ne shvatate da su sva muslimanska muslimani, Arapi? Samo vi, pravoslavci, bosanci, baš ste tu našli da budete muslimani. I nije vam logično. Turci, arapski narod, Saudijska Arabija, Oman, Jemen, Alžir, Egipat, sve bre arapski narodi. Kako? I niko da se pita od tih bosanaca, čekaj bre, kako mi jedino Srbi muslimani? A sve ovamo arapski narodi. Kako bre sam ja muslim? Svi onako moj Allah i sve je to super divno. Niko se nije nikad zapitao, ja smem da se kladim, zašto su sve muslimanske zemlje, skoro sve arapski narod. Pogledaj Ukrajinu, pogledaj Rumuniju, pogledaj Srbiju, pogledaj Hrvate, ajde, ne vajde, su opet hrišćane, Crnogorce, Makedonce, Grke, Bugare, samo Bosanci u sredu, oni muslimani. I naš Sandžak. I da se niko ne zapita, čekaj bre, šta će Dečani i Đurđevi stupovi i grad Ras iza Novog Pazara. Ja bih se prvi zapitao. Ja sam rekao muslimanskoj braći, ljudi, ja vas ne tražim da se vi odreknete imena i vere, ali morate da znate istinu. Jer ćete ispaštati pred Bogom. Zašto? Zato što ste zadojeni verom i svesni ste istine. Ovi što su svesni istine, ovi što ne znaju, njima Bog prašta. Neznanje se prašta. Ali ovi što su svesni istine, ove odže, oni odlično znaju istinu. I ovi naši popovi odlično znaju istinu. Uče o Svetosavlju, a Sveti Sava odlično, to svaki će monah da vam kaže u manastiru da je ovo 7533. ili 34. godine. A pričamo o 2000 godine i ostalo. I odlično znaju da je Isus Radomir. I oni znaju da je i za Tomu, i za Luku, i za što bi bilo Miroslavljevo jevanđelje. Što nije Evanđelje od Jošue? Što ti Jevreji ostaviše judaizam? Što oni ne uzeće hrićanstvo? Pa jeste vi, narodo, jel neko mućka mozgom ovdje? Ili samo ja i profa? I par ljudi, Semir Ospanagić i Todor Pešterski i ostali. I onda dođu ljudi i kažu, šta ovaj zna, šta ovaj lupeta? Pa mućite glavom malo. Jeste vi Bosanci, Arapi? Što ste muslimani? Ovi naši novopazarci, jeste Arapi, je ličite na njih? Evo, pogledajte muslimanske zemlje, Sirija, Jordan, Jemen, Palestina, jeste liče na vas? Evo, ko sad ja kad bih rekao Englezi su pravoslavci, jeste liče na Srbe? Ne liče se. I to niko da mućne glavom, ja sam jedino, i onda kažu, jeste, ja i još par ljudi iz Ano, kažem, Semirio i sve, mi sve ludaci. A opet kad pogledate u prošlost, kad god se pomislite da nas ređate, setite se tog Isusa Hrista. Šta su njemu radili, isto ovako priča. Ljudi, ujedinite se. Ljudi, volite se. Čarobnjače, razapnite ga. Narod je razapeo Hrista. Nije ga razapeo Rim. Isto, kad god pomislite, ne mene, bilo koga da vređate,
Setite se, vi hrišćani, setite se Hrista. I kako su njega iz ljubavi čiste koje je donosio vređali. I zato kaže Radomir lepo, nemojte da volite samo one koji vas vole. Onda nećete vidjeti blagoslov gospodin. Evo, profa će se složiti sam. Znači, zato se demoni upravo su radili, zašto sam ovo objašnjavao? Ovo je jako bitna tema. Mnogo bitnije od rata u Ukrajini, to će prođe. Ali morate da shvatite istinu, jer tako dovidjate kosmičku energiju, tako će doći do ujedinjenja naroda. Slavenski Balkan će ponovo da su ujedini. To 1000%. Koliko za 5 do 7 godina. Hrvatska će biti Srbija. Bosna će biti Srbija. Srbija će biti Bosna. Evo nebitno. Svakog će da bude briga ko je Bosanac. E, upravo ja tome pričam. Biće briga ljude ko je više Suljo, ko je Mateo. Jer će da se zna istina. E, to je ono što ja vama pričam. Ne teram ja vas. Ja sam se odrekao hrišćanstva. Ja Božić slavim 25. decembra. Vaskrs slavim 16. februara. Jer to su datumi kad je Radomir razapet i kad se Radomir rodio. Naš deda, Radomir. Naše gore list. A ne Jevrejin Isus. Toliko dokaza. I zato demoni i dalje rade na tome. Da spreče novu decu koja će da budu poput nas. I da donose ovakve vesti. Zato ta energija ne sme da se spusti na Srbiju, kolevku naroda, iz Rusije, jer se ta energija već spustila na Rusiju. Od tad je krenuo rat protiv Ukrajine. Kad je krenula sa severnog pola da dolazi energija. A ta energija sa severnog pola dolazi iz kosmosa sa sazvježđa Veliki medved. A Veliki medved je znanje. Odatle su došli i Raseni i Svjatorusi su došli odatle. Plavoki ljudi. I zato mora da se preseče Kijev. Zato oni šalju, majke će da šalju rat. Na kraju. Biće kao Hitlera, slaće decu od 18 godina u vojsku. E, ali nadam se, ovo što sam pričao prvo, da će u tom gubitku ljudi shvatiti isti. I da će, kad krene primirje između Rusije i Ukrajinaca, da će automatski da krene i rat protiv Zapada. Eto, profo, mislim da sam ga odradio ljudski. Ko Vučić. Kad smo kod Vučića, jesi li video da je on otvorio svoj novi hotel? Hotel. Hotel. E, to nisam čuo. Eto, jedna informacija o tebi. Da, Vučić je otvorio hotel, Mitrović gradi, ne znam, palatu i onaj Za to znam. hram Svetoga Žeksa, Ne, a ne me zajebavaš, brate. pa ne Hram znam. Svetog Žeksa. A tako nešto, da li je to neka Čuo sam za zafrkancija? to, nego ne mogu da verujem. Mislim, ja tebi, znaš, ono, kad Pa ne. gledaš takve stvari, misliš sprdnja. Pa ne, to u stvari jeste sprdnja da bi, to je marketinški trik da bi privuklo pažnju ljudi, da bi se to spominjalo. A, Ali da, svakako. Pa svakako, kao što je bio rat sa njim i baka prasetom. pa Mnogi su da. branili baku, u stvari je to samo marketički trik na koji narod nasel. Pa da, svi su to gledali. I isto kao što narod zna već sad, kad god upamtite, opozicija i te kako šure sa vlašću. I znam ja da kod profe nemam ja negativne komentare od vas. Mene narod već dovoljno upoznao kroz intervjue. Znate ko mene pljuje? I profu. Pa mi smo protiv ove nesvesti planetarne. I naravno tu su Informer, N1, Pink. Oni imaju svoje botove, znate, koji ih plaćaju. I oni će uvek da ulaze na vesti gde profa objavi da je neko od nas ili naslov i onda uđu njih stotak i pišu. Stoko, Seronja, nema pojma. I šta, kako oni, to je demonska retorika, znate. Zašto? Pa Zato što kad... ja bih rekao da ako tu ima
To je jako malo tih botova koji se tu uključuje, zato A dobro, što da, mislim da su slažem. to realno Pa ono jeste, ljudi kad ih koji... ukino za ovih 5 godina. A da, ja sam hajdovao mnoge. Pa to ti kaže, pa jeste. Ali to nije problem za botove, zato što postoji sistem Oni prave nove, da. koji generiše pravi E, mailove, pravi botove i ovo. tač. Ali mislim time se, ja mislim, toliko sad oni ne bave, ali postoje ljudi prosto ostrašćeni koji ne razmišljaju. E, tačno, ali gledaj ovo. Znaš, sad sam upravo to teo ti kažem. Znaš čime se vode demoni tom retorikom? Kad se vide negativni komentari, onda narod razmišlja negativno. Neće da razmisli mozgom da ovaj priča dečku u pravu, nego odmah činim komentare. U što ga napljuvaše? Ovaj nema pojma. Neće, narod je još uvek po tom, upravo sam ti pričao, po tom najeđenom energijom. Ta mešavina visoke frekvence zemlje, koju diže, i niske frekvence koje su nam demoni zasadili i onda se javlja kod naroda ta pomućenost uma. I onda narod prvo kaže čekaj da vidim, profa izbacio intervju. Vidi 20 negativnih komentara. Šta li je lupetao? Neće da kaže čekaj da vidim šta priča. I danas većina naroda neće kaže čekaj video ja sam 2000 lajkova kod profe, svaka čast. Nego će da uvek kaže imao si dosta negativnih komentara. E, A što? na tu retoriku pričam. E, sad možemo da se vrnemo na te ratove. Uf, buraz moj, ne da bude ništa dobro, izginuće mnogo ljudi, jer su zajahala tri ratnika apokalipse već dole, već jašu. A za njima je sad krenuo i četvrti, a to je smrt. Tako da, to su tri duhovna. To je rat vera u prevodu. Tri vere i četvrta posljedica rata, tri vere je smrt. Što se pretkazivalo u Bibliji, jel te? Nisu mogli baš sve da izmene u Bibliji, morali su nešto da ostave, jer su računali narod će biti dovoljno glup. Da nikad ne povežu da je Isus Hrist Radomir, da su mučenici Srbi, da je Sveti Gral u stvari Isusova deca, a ne njegova posuda sa njegovom krvlju i tako. Da će oni sprečiti taj dolazak, osvojiti Rusiju i sprečiti dolazak te kosmičke energije. Oni su to znali. Međutim, pa ljudi, Napoleon je probao. Hitler je probao. Kako beše onaj treći isto išao na Moskvu? Napoleon, Hitler i još jedan je beše išao na Moskvu. Jeste. Jel beše Džingis Khan ili ne mogu setim, ali uglavnom svi su ti demonske vojske su kretali upravo da prekinu. Znali su, kao što mi znamo šta će da budu u budućnosti zbog kosmosa, tako demoni imaju odličnu retoriku milenijumsku, jer su ukrali od belog boga pečate znanja i oni su to znali. I znali su da moraju da prekinu te čakre planete Zemlje i da čakra planete Zemlje koju obliku slova M, mir, mudrost, misao, majka, mokoš, Midgard, da obrnu duplo V. Pa imamo woman, koja je pala pod negativnu energiju planete Zemlje, pa je sad preča karijera nego deca. Pa imamo world, pa imamo war. Znači da ta AR, energija svetlosti, bude stalno pod ratom. Prekinuta energija svetlosti ratom. Što se dešava. Tako da, brate, zajahala su ta četiri konjanika apokalipse, i nemoj očekivati da će to skorije da stane. Recimo, nemoj bar do 2027. A tu će mnogo onda ljudi, mnogo će ljudi da strada. Ma koliko ja pričam sad malo kroz sprdnju, i što se tiče Ukrajine, i što se tiče Rusa, i što se tiče Arabijskog poluostrava, ali od 2027. će krenuti izrazitije kataklizme, tada će tajfuni duvati po 400 km na sat, tako da vojska anđela dolazi u vidu kataklizmi, jer anđeli su, Bog je postavio zakon kosmosa i ratuje prirodnim elementima. Tako da spremite se za solarne baklje, gubitak struje, tamo 2028. 2029. gubitak interneta,
za prekid bilo kakvih ratova, za gubitak novca, za povratak prirodi, tako da ko se ne bude tada vraćao prirodi i narod će se naći u gradovima, u inflaciji, tamo negde, ajde, lupio sam sad, ali 2031. druge, ko što je rekao onaj tvoj prijatelj, da će od 2032. da počne ta, u gradovima ta propast. A do tada očekujte digitalije, pokušaj za digitalan novac, očekujte, evo, reći ću vam, odaću vam tajnu, nadam se profo da neće da ti lupe strajk. Spremili su Marburg supervirus. Jesi čuo za njega? Ne. Pošto im je propalo, pričao sam mu, evo ti, jesam pogodio i ovo, jesam ti rekao da u oktobru neće proći pandemija. Kad si mi rekao u avgustu da spremi pandemiju. Da. Ovo zaključavanje. Upravo smo u zadnjem intervju pričali o tome. Ja sam rekao, ne verujem da će u oktobru, da će im to ponovo proći. I evo nije prošlo, evo ga oktobar, nije prošlo to zaključavanje koje su najavljivali. Jel se sećaš toga? Da. Još jedan moj, kada sam rekao imam da vam kažem nešto lepo, mislim da i neće proći pandemija. To je bio pred kraj intervjua mog zadnja. Znači, pošto im je propala taj virus koji napad, jede meso u Japanu, pošto su Japanici disciplinovan narod i uništili su tu bakteriju, sada su u Ruandi, u Africi, napravili novi super virus čija je smrtnost 90%. Zove se Marburg. I izaziva krvarenje iz sluzokoža, nosa, ušiju, očiju. Tako će biti prepoznat. Ako zaživi, ja se nadam da neće. Da, Marburg se zove. Pa dobro, nije Da, ovo. mnogo zajebana stvar. A da ne pričamo o virusu X, zombi virusu koji spremaju uveliko. Prenosit će se dodirom. Ti A, pa ništa, izazivat će truljenje kože. Ono, kao Walking Dead, postat ćeš zombi. I onda će ljudi tako dodirom širiti. Bukvalno bit će ono katastrofa. Katastrofa, morat ćeš da ubijaš komšiju da bi preživao, da te ne tak. On neće imati smrtnost, ali pravi će od tebe ono, žive zombije, ono što bi rekli. Jer demonima treba hrana, energija da prežive. I oni zamislite da zombiraju 8,5 milijardi ljudi. Oni će imati energije da preživi dan svarom. I onda naprave biorobote i ostalo, razumeš? Ali, verovatno, kažem, im to neće zaživeti. Ja se nadam da neće zaživeti. Eto, to su te dve stvari što planiraju. I plus ove biorobote. Jer kaže, košče i vitezovi tamnog astralnog sveta. Tako se zvala, košče i bioroboti, vitezovi tamnog astralnog sveta. Tako se zvala demonska vojska. I oni su, to hoće da naprave ljudi. Znači da vam kažu kako će u nas da nas sad usade te biorobotiće, kako će nas lečiti od svih bolesti, živjet ćemo 200 godina. Samo ćemo biti živi demoni, ništa više. I onda ja i profa ovako izađem u intervju i kažemo nešto što ne treba i samo nas ugasi. Pošto će on to biti povezani s mozgom i bioroboti. I onda, Aleksandar opet priča o ratu. Opet priča o tajnim znanjima. I samo uradiš u sredi intervju ovako. I umro od greške u biorobote. Neka greškica se desi. Neće oni objaviti da su oni lično tamo. Tako da, koliko ima lepih vesti, eto, toliko ima i loših. Pa dobro, Pucaj, brate! ovo što si spomenuo za ove stvari super taj Marburg i to i taj Baš je super. zombi to su ti kao hollywoodski apokaliptički filmovi i serije. Pa oni su i pravljeni po tom retorikom što su oni, pa čekaj, Simpsonovi.
kaže, pogodili Simpsonovi. Nisu pogodili Simpsonovi, pogodili su demoni koji znaju tu kosmičku retoriku i koji su već imali planove šta će da se desi, šta će da rade u budućnosti. To su im ostavili lično generali. Odakle agenda 2030? Znači, oni imaju planove koji moraju da ostvare. Kod njih nije možda. Oni to moraju ili neće ih biti. Zašto? Zato što je Bog odlučio, evo redna lepa vest opet, znači planeta Zemlja više neće biti na granici između svetlosti i tame. Ovo je poslednja noć Svaroga. Preživili smo ovo, ovde će biti sveta planeta. Novi raj u kosmosu. Gde ćemo živeti po 1000 godina, dve, tri. Gde će deca svako drugo biti polubog. Pričat ćemo mislima, pomerati stvari, teleportovati se. Naši unuci će gledati ove asfalte, bit će im smešno. Čime smo nekad išli. Zato mora da istrajemo, rode srpski, slavenski. Zato su ovo najteža vremena. Jer pred najlepši dan je najteže vreme. Oni Kako to znaju. gledaš na tu demonsku inteligenciju, da je to u stvari niža svest, jel? Brate, ovako. Oni su došli sa sazvežđa Alfa Draconis, sazvežđe zmaja. Jer Bog kad je stvarao kosmos, on je stvarao svetlo i tamo. E sad, kad su se stvarale te planete u tamnim sferama, koje su mnogo udaljene od zvezda, na krajevima galaksija, to su te tamne sfere, a mi smo do skoro bili u nekom kraju, okrajku galaksije naše, rode se ljudi, ljudi, koji nemaju ni pravilan izgled. Deformisani su, imaju krljuš. To su ljudi, mi ih zovemo demoni. To su isto ljudi. Kao što mi u višim sferama kosmosa nemamo mladeže, nemamo dlake, nemamo, ne znam, ne moramo da sečemo nokte, nemamo tih problema sa bolestima. E, tako je, sve suprotno u demonskom svetu. Tamo su ljudi najprimitivnijeg izgleda. Imamo krljušt, imamo vampirske zube, imamo crne, umesto beonjače bele, nama su crne. Nemamo kosu, imamo izbačenu deformisanu vilicu, pa ono kao gušter izgledamo. Imamo rep, znači to su, maltene smo reptili. Tako da ta rasa, pošto je tu neznanje, zašto demoni ne vole tamo da se vraćaju? Jer demon žudi za moći. I kod njih je non stop konstantno nadmetanje. Demoni i te kako viši demoni maltretiraju niže demoni. Jer to je neznanje. Zašto kažu kad demon pogreši drakonski? Čuo si za naziv drakonska kazna? Znači, demoni te kako pate. I oni nama zavide na ovim višim planetama, višim sferama. A pošto su dobili pečate znanja, oni imaju tu retoriku, kako da kupe energiju sa naših planeta i da žive na račun domaćina. Jer bestelesne duše, tamne te demonske, ili ljudske, kako hoćete, postoje dva problema. Prvi je, oni za razliku od ljudi, nemaju slobodnu volju. I oni moraju da naprave rat, da skrše ljudsku slobodnu volju, kako bi oni se nahranili, jer oni žive u nama, demoni, kad smo mi pod lošom energijom, tipa te kraljevske porodice, kao što su demoni održavali opstanak na planeti Zemlji, tako što su održavali upravo te kraljevske porodice, pa makar bio incest, da bi se demon infiltrirao u čoveka. I zato postoje masoni. To su zle porodice koje održavaju do 95. zadnji demon mogu da uđu u njih, koje održavaju taj život demona. I oni znaju da neće više moći da se rađaju. I zato je panik. Jer demoni imaju tri padas. Oni imaju strah, imaju ponos i imaju
To ono ja pa ja, to ono što razlike među demona i demonizovane osobe. Znači ta ponos, ja znam bolje, ja znam najbolje, želja za moći, gaženje preko ljudi. E, demoni ubijaju. Znači, demonizovana osoba, to je osoba, šta ti znaš, materina ja tebi. E, demoni ubijaju, kod njih nema šta ti znaš. Oni te sklone, kao što su to radili kroz istoriju. Oni su Srbe ubijali jer nisu slagali sa tim njihovim režimom. Turci su ubijali jer se nisu, Srbi nisu slagali sa islamom. I tako dalje, i tako dalje. Hazari ili krstaši, kad su upravo to kršćanstvo širili Evropom, 9 miliona naših dede poginulo, jer nije htjelo da usvoji tu njihovu, to njihovo kršćanstvo, od koga je posle, kad se pojavio Radomir, oni su iskoristili kult Dionisija, napravili Hrista i od tate hrišćanstvo. Od grčke reči Hrist, spas. A Grčka nastala od peleškog jezika srpskog. Grčki jezik. O čemu bre mi pričamo? Znači, demoni, oni nemaju slobodnu volju, mora da uđu u čoveka, da iskoriste volju čoveka, da bi se nahranili tom energijom. I drugo, imaju strah. Znači, za razliku od ljudi, evo ja i ti primjer. Ja i ti znamo da smo, da je Bog sa nama, nemamo strah od smrti. Oni su čak i crkvu zatrovali, jer su izbacili iz crkve reinkarnaciju, i ti čim znaš da imaš jedan život, tebi vlada ceo život borba za što više da stekneš strah od smrti, strah, demonska energija. I demoni, pošto žive od straha, da neće uspeti da se nahrane dovoljnom energijom, da će se vratiti u tamne sfere, da neće volirati u arh demone i dobiti fizičko telo, to jest krljuš, da će biti maltretirani od arh demona, jer arh demon onda uzme svu onu energiju što su oni pokupili sa planete. Oni su kinjeni, žive u strahu, žive u zavisti. Strah, zavist, želja za moći, demonska energija. Zato se sve ovako dešava našoj planeti Zemlji. Znači, oni se bukvalno hrane tom energijom. Na tog sažeđu Alfa Draconis, gde žive arh demoni, oni šalju te tamne demonske duše šalju u nove inkarnacije, ali što više demonska duša se nahrani negativnom energijom, ona ima, kao što mi evoluiramo u anđele, bogove, tako oni evoluiraju u arh demon. Dobijaju telo i onda mogu da budu i oni neki vladari. Ne moraju da idu, da ulaze u ljudska tela. Druga stvar, drugi problem sa čovečanstvom je ono na šta su nas nasamarili. Ljudi koji ubijaju ljude, Hitler i ostali, rodit će se upravo s tom, prvo će se roditi u stanju pakla, gde će, kada se iskreno pokaju, anđeo doći po njih. Ali, kada se, to je upravo zašto demoni iskorišćavaju takve duše. Ljudi će se roditi upravo kao te crne duše. Ti negativni ljudi pod negativnom religijom će se upravo, postoji velika šansa da se inkarniraju gde krljuš. Kao što je Hitler se inkarnirao u demona. I oni se rode sa krljušem. I onda im treba mnogo života da se inkarniraju u normalnog čoveka. Da prođu mnogo inkarnacija. Ali i demoni vide Boga. Prvi Černobog ili Lucifer je se pomirio sa svetlom energijom i postao svetli anđeo. A bio je najtamniji demon. Dakle, Bog je stvorio nas da ne bi povlačio kosmos, stvorio ljudske duše, da se upravo borimo protiv zla, da se borimo protiv demonskih duša, da evoluiraju oni sa nama i mi sa njima, da znamo šta je dobro, da se ujedinjujemo, da... Evo recimo kako demon evoluira. Evo čist najbolji primjer. Naiđu kataklizme. I sad Amerika i ti masoni, recimo, ta zla energija u ljudima i demoni, recimo, masoni, dođe, nećemo da im izgovaramo ime, dođu i sad da bi preživeo, on mora da pomogne meni i profi da napravimo bedem, recimo, na reci. Da bi on preživeo,
A samim tim šta radi? Pa čini dobro delo. I tako demoni evoluiraju. I sutra će se inkarnirati, neće sutra se roditi na planeti Alfa Draconis, te će imati krljuš ili neka slabija demonska sveta će biti kinjen, nego će njegova duša dobiti nagradu i bit će pomilovan. Rodit će se nekoj primitivnoj planeti, a će imati ljudsku svest. Tako demoni evoluiraju sa nama. Oni iz straha da će da umru, da će da ne uspe njihov plan, oni će sutra lupam sad da pomažu meni. Evo, naveo sam primer profi, da izgradimo neki bedem i samim tim pomaganjem ljudima u njihovom strahu da oni ostanu živi, činit će dobra dela. Reci sad još nešto, brate, brate mili, ja mislim da je ovo, da smo ga dobro izdeli sve ovo što je bilo do sada. A, evo sad sam anmutirao mikrofon. Evo, ono što bih te još pitao, dobro, to si već rekao za poplave i to da će se očekivati još veće kataklizme tamo posle 2027. jel? Da, sledeća godina će biti malo blaža. A svaka godina posle, od 2026. biće 30% jača nego ova. Pa sad sami sabirajte. Pa dobro, kako bi se po tebi ljudi pripremili za te neke Pa prosto vremena? ti kažem, Solarne pa vest. baklje, Prelepa vest. Ja sam rekao, 2027. dolaze anđeli na planetu Zemlju. Arhangel Mihajl, čuvar Balkana, čuvar planete Zemlje. On će da zaštiti svoj rod. Svako ko se bude ujedinjavao, ko se bude produhovio, Bog će da ga štiti. Zato ljudi kažem, to je Bog. E kako? Pa to je Bog. On može ovako da pucne i sad pada grad. Tamo, znate kako ono kažu, bila poplava, poginulo 50 ljudi, dvoje preživelo. Dvoje probuđeni bilo u toj gomili, Bog ih poštedeo. To je Bog. On će slavenski rod, sam rekao da će najmanje, to sam rekao u zadnjem intervju, slavenski rod će najmanje, najviše se napatio u noći svaroga. Sada će najmanje da pati. Biće ih od nas. Vidite u Bosni i ovo. Da Bog, kaže, pa hrišćanstvo, pa je bilo vodopad išao kroz manastir Mileševu ili Manasiju, ne znam koji beše. Kaže, Bog peva, pomiluj nas greš. Ti si pope najviše kriv za to. Šta sam da kažem? Znači, lično će anđeli i Bog da se postaraju da će slovenski narod u budućnosti najmanje da pati. Ali zato, ljudi, saznajte istinu, ujedinite se, dižite ljubav, dižite frekvencu, smanjujete mržnju, bežite iz gradova u prirodu. Bog neće 100 puta da vam šalje čamac i ljude koji će da vas upozoravaju, glasnike, poput nas. Poput mene, profe Semira, Izana, Fesa. Neće da vam šalje 100 puta, pa će bude, da ovaj zna grad, ovo on će meni nešto kada. E, sutra kad budete ostali na petom spratu, kad bude voda bila do trećeg sprata, ili kad bude neki uragan prošao kroz Beograd ili nešto, jer gradovi nose negativnu energiju, nemojte posle da bude, posle nema joj, Bože, daj mi drugu šansu. E onda će da bude kasno. Pri roda, pri Bogu. Bog, vrhovni kosmos se zove rod. Nije za džabe rekla i Desanka Maksević i Radomir, Isus Hrist, po vama, idite u brda, idite u prirodu. Idite, budite pri Bogu. Tako da svako ko bude u gradovima, a gradovi dišu pod negativnom energijom, to sad zna svaki iole razvijen čovek, da je u gradu postalo i te kako napeto, što se tiče živaca, što se tiče psihe, da svako kome u gradu odgovara, taj na izuzetno niskoj frekvenciji. Koji u gradu ne vidi rupe, koji kaže sve super, meni super u ovom Beogradu, super. Ti im nemate šta da pričate. Eto, to je odlična vest. Nemam šta lepše da vam kažem osim Bog. Što više tražite Boga, više će da vas štiti.
Prosto i jednostavno. I ako umremo u nekoj kataklizmi, možda ja stradam od kataklizma. Držim se Boga, Bog me štiti. Sutra ćete biti pomilovani pa ćete se roditi na nekoj mnogo lepšoj planeti. Ali ako živite u strahu, strah je negativna energija izaziva paniku, vređanje, mržnju, šta ovaj priča, šta lupeta, ja ovo ne verujem. Dižete negativnu frekvencu, anđeli osjećaju negativnu frekvencu, anđeli nas ne vide kao ljude, anđeli nas vide pošto su bestelesni, isto po svetlu i tami. Pa sutra nemojte, kaže, pobi nas sve. Isto ko što je, zašto je najviše patio narod koji je razapeo Radomir. Tako da, eto, prelepa vest. Držite se Boga i ne bojte se ničeg. Evo još ovo da te pitam. Evo, profesor, složit ćete se sa mnom. Bog je najbolja zaštita. Ma da, pa mislim kad si u tom sadašnjem trenutku kada voliš sve, Bravo. kada nikog ne Tačno. mrziš, to je zaštita. Tačno, brate moj. I ako umrem, ja sam Srbin, ja sam pravoslavac, slaven, Bog je sa mnom, pa šta bude? Meni je, kad je Bog sa mnom, meni je lepo. A reci mi šta znači ta Nema straha. šesta kosmička truba? Šta je Aha. konkretno to? Kosmički znak anđela. Otprilike koji će da se desi, kažem, do 2027. Tada dolaze Ja. anđeli na zemlju. To je ono, to je taj znak, da. Ono, kad sam rekao da će, Aš da da po... ja na nebu, kako si beše rekao, samo da vidim, kad se pojavi aš da je na nebu, tada će doći do tog rata tri vere, jel? Jeste, a onda će se uskoro čuti šesta truba. A aš da ja na nebu, šta to predstavlja? Šta je Evo to? ti uzmi na ukucaj mapu i kucaj arapsko poluostrvo. I videće žutom bojom, kao ovako zmija, ide žuta boja od negde od Izraela se proteže sve dole do Dubaja. To je taždaja. Aždaja predstavlja demona. Zato je rat tri vere. Zmaj je sveto biće, aždaje, ale su demonska bića. Da se pojavio zmaj, to jest da su tu i krila, to bi onda bio blagoslov. Evo ti slobodno sad uzmi preko telefona, kucaj arapsko poluostrvo, udalji ono prstom i vidjet ćeš baš kako se prostire narandžasta linija od Izraela, ovako u obliku slova S, obrnutog, kao Karpati, ka Dubaju. Aha, misliš na reljef mapi, Aha, bravo. reljef u mapi. Bravo. Aha. A da ne pričamo o ovome što se pustinje zazelenele, što je isto predviđenja biblijska, što su proradili vulkani, što su proradili uragani, što su... Nema više pošteda. A primetili ste ove godine ko je najmanje ispaštao? Pa srpski i slavenski narod. Bila su nevremena i u Sloveniji, i u Češkoj. Evo, kod Marija sam gostovao, možda si me gledao, pitao me je odlično. Koja će najviše pravoslavna zemlja da strada uskoro od kataklizma? Šta sam rekao? Češka ima 90% ateista. Vidjet ćete šta će s njom da bude. 2 dana posle toga, šta je bilo, bio onaj Boris. Samo 2 dana posle. Rekao Mario, evo ti šta sam ti rekao. E to je to kad poznajete kosmos. Nisam prorok. Ni Radomir nije bio prorok. Samo je odlično poznavao kosmos. Kao i Tesla. Zato je ovladao etrom i strujom. Pa to bi bilo to, Aleksandre, ako imaš još nešto da dodaš, ako ima nešto što te nisam pitao, što bi volio da kažeš, evo izvoli. Brate, znaš, kada mi je toliko tema u glavi, ajde da probam da se setim nešto što je važno. Pa evo recimo mogu da kažem da od Rio Tinta. Mislim da smo tu odneli pobedu, kao što smo presekli pandemiju. E sad ostaje da vidimo šta će biti sa, evo recimo, ovo sam teo da vam kažem. Da znate da opozicija šuruje s vlast.
I da znate, kad god krenu izbori ili neki rat opoziciji vlasti, prozivanje opozicije, nešto sa strane, znači mediji vode reč oko toga kako pokrao, kako, pa vi vidite da upravo, evo recimo, je Vučić prozivao toliko godina Đilasa kako je proneverio 500 miliona. Pa zašto nije u zatvoru? Zašto nije u zatvoru? Evo, ja bih tebe pitao da ja znam kao predsjednik ti proneverio 500 miliona na Madagaskar, pokrao narod i ti si na slobodi, molim. Pa kako ti onda očekuješ da se suprotstaviš Nemcima i Rio Tinto ako ne možeš da uhapsiš jednog Đilasa? Nije tačno, nego šuruju. Šuruju zajedno i čim krene borba oko Vučić-Đilas i ta ekipa, nešto se sa strane radi da narod ne zna. Dovodi se neka strana firma koja nešto hoće da otkupi od Srbije. Nešto. Pa evo Bor. Kaže, mi smo prodali Bor za nekih 40 miliona evra. Kinezima. I sad, pazite ovu budalaštinu. Ovaj raspad države. Mi smo prodali Bor za cenu jedne tone zlata. Tako nešto. Nemam pojma kako je taka bila cena. I mi ćemo dobiti, a u Boru imamo 100 tona zlata da se iskopa. A mi ćemo dobiti od Kineza uzme 3 tone zlata, ali tek kad se iskopa 100 tona. Koga ga ovde zajebava, bro? Koga ovde zajebava, rode? Čekaj, bre. Zar nisi ti mogao da iskopamo tu 3 tonu zlata, te bar 2 tone zlata, da renoviramo Bor, da ga ne prodamo Kinezima i da mi svi iskopamo svi 100 tona zlata. Ali ja sam vama 100 puta rekao da nama je, da je njima u interesu da se uništi Srbija. Jer Srbija je kolena. Onda sve vam je jasno ko je stoji za vlast. I zašto je Vučić samo jedan bot te njihove globalne države. Jer normalan čovjek nikad ne bi prodao najveća bogatstva zemlje. Znate što znači 100 tona zlata da iskopamo iz Bora? Srbija zarađuje, evo, uništili su nam poljoprivredu. Tona čvaraka 13.000 evra. Tona litijuma 13.000 evra. Ali čvarci zagađuju okolinu. Tona, ne, tona lešnika 13.000 evra. A lešnici zagađuju okolinu. Tona čvaraka 24.000 evra. Znači, umjesto da se bavimo svinjarstvom, mi moramo da zatrujemo zemlju i da prodamo imanje. Kako ovde zajebava? Prodamo rudnik zlata u vrednosti tone zlata, a sutra ćemo da dobijemo 3 tone zlata, ali kad Kinezi iskopaju svi 100 tona. Čekaj bre, zar nisu mogli da uzmu neki dug, neki kredit u vrednosti 2 tone zlata, da renoviramo Bor, da zaposlimo ljude i da iskopamo tih 100 tona zlata i da budemo sad nova Švajcarska. Zašto to Kinezi mora da nam uzmu? Pa mora da nam uzmu. Jer je vlast poslata da se Srbiji iscrpe resursi. Znači, demonska retorika. Kako ga ovde zajebava, buraz moj? Šta ćeš eto da ti kaže više? Mislim, ne moramo više ovaj narod da... A ovo sve narod zna. A narod mi sve više veruje. Jer sve što sam rekao kroz ovih, evo, bar kod tebe, si ispostavilo kao istinu. Kad sam pričao, otvorit će se Pinova žlezda, krenut će protesti, krenut će napad, demoni žele da unište našu zemlju, bilo ono roko Rio Tinto. Kad sam rekao, narod će da se probudi od 8. jula, narod se probudi i počeli su protesti. Evo, sad vam kažemo. Znači, kao što sam sad rekao, znači, bakterija u Japanu je zaustavljena, rekao sam da će početi rat tri vere, to vam se desi. Rekao sam da će bude kataklizmi u februaru, najstrašnije ste me napravili. Evo, sad ste videli kako se sušu imali. Posle te suše, došla obilna kiša. Ko je prošao? Videli ste i Austriju, i Francusku, i Španiju. Evo sad su poplavu Menorki i Majorci. Videli ste Italije kako je potopljena. Videli ste Beč, videli ste Budimpeštu. Sada više ne trebam ja. To je to, Rodinjo.
Ja mislim da smo ja i ti odrali ovaj intervju i da smo narodu izneli puno toga lepog. Mislim, korisno, barem korisno. A da, sigurno će opet neko pisati ono, Navikli smo. da, ali dobro. Kako su bile loše predikcije vesti, tako su bile i dobre, pa sve ovisi o ljudima. Hvala svima koji su ostali sa nama do kraja ove emisije. Evo, još jednom ću podsjetiti, ostavit ću dole prve linkove u opisu, Aleksandrov novi YouTube kanal i njegov Instagram, tako da možete da ga zapratite. A ispod tih linkova bit će profi na društvene mreže, pa zapratite profu da vidite buduće emisije. I hvala svima na pažnji i vidimo se u sledećoj emisiji. Izvoli, Mogu ja Aleksandar. nešto da kažem? Za kraj ja da kažem nešto. Izvolite. Ljubim vas, brat. Volim vas sve. Ujedinujte se, družite se. Nemojte misliti da sam muslimano mrzac ili svi ste meni jedno. Jer svi smo mi Bog. Znači, to dobro znaju svi koji me prate već dugo. Ja samo tu želim da za vaše dobro da iznesem istinu. Ništa više, niti tražim ljudima da se odreknu katoličanstva, islama, samo je bitno da znate istinu i da širite ljubav. I želim vam puno sreće u narednom periodu, puno dobrog zdravlja i sva sreća da vas prati. Živi bili. Eto, svako dobro svima.